Doktor Haveža, vi ste dugo i profesionalac lekar, ali ste dugo i u sindikatu. Dakle, ja bih rekao ovde u ovoj kući pod ovim krovom možda i najkompetentniji da govorimo o nekim detaljima koji su jako bitni, a koji se tiču statusa vaših kolega zaposlenih ovde. I ono drugo, na koji način sindikat prati zdravstvenu zaštitu ljudi u Pirotu, pacijenata za koje se sumnja da su bolesni, odnosno zaraženi, i ovih drugih. Evo, krenut ću najpre od toga u kojoj meri sindikat može da štiti, recimo, u kojoj meri ste i na koji način štitili ljude koji su bili u kliničkom centru i primili odnosno na druge manje. To je prvo. Drugo, stigo je Katil Ferman da može da vam direktor kaže pakujte se danas popodne, idete u Rašku. I ono prvo, bilo je reči da tamo vlada je donela odluku 23. januara da treba zapošljavati radnike zdravstvene, a ja sam se raspitao, njih na nacionalnoj službi ima. Evo o tome mi kratko recite po nešto. Što se tiče zbrinjavanja bolesnika na nivou Pirotskog okruga, mislim, to nije u ingerenciji sindikata. Vi sami znate da je praktično to u ingerenciji Ministarstva zdravlja, koje organizuje te poslove, prenosi svoje nadležnosti na direktore ustanova. Direktori ustanova su apsolutno odgovorni za sve što se dešava i što se radi, znači, u zdravstvenoj ustanovi, način organizacije zbrinjavanja bolesnika i praktično oni su ti koji polažu račun za sve ono što se dešava na nivou zdravstvenih ustanova. Pitali ste me za... Dobra, još... Ono što je od značaja za sindikat je svakako pitanje to. Da li ima među zdravstvenim osobljem, među zaposlenima u zdravstvenim ustanovama, da li ima obolelih od COVID-19 oboljenja. Mi do dana današnjeg nismo dobili ni jednu jedinu informaciju od direktora naše ustanove, znači opšte bolnice Pirot, iako je on u velikoj obavezi, znači, da nas redovno, mesečno ili makar tromesečno obaveštava o svim dešavanjima koja su od interesa za zaposlene u našoj zdravstvenoj ustanovi, što se tiče radnopravnog statusa zaposlenih i što se tiče čak ovih, da kažem, uslova bezbednosti i zdravlja na radu, a pogotovo sve, u vezi svega onoga što se dešava vezano za aktuelnu epidemiju uzrokovanu koronavirusom. Mi apsolutno nemamo, znači, ni jedan jedini podatak o tome, znači, direktor ustanove potpuno ćuti, da kažem, prema nama sa svim tim podacima. Ono što ste me dalje pitali vezano za zapošljavanje... Ne, još nećemo to, samo još malo, da li sindikat može podigne glas? Ima testova, nema testova, ima dezinfekcionih sredstava, nema, ima maski, ima respiratora, dole na prijemnom odeljenju su i jedni i drugi i potencijalni COVID pacijenti i ovi drugi. Tamo to odeljenje COVID, da li je dobro organizovano, guraju se u liftu jedni i drugi. Da li to sindikat, pre svega vi ste humani ljudi, čim ste u sindikat, da li pitate direktora, da li ste tražili neki pisani izveštaj? Što se tiče... Ne samo direktora, rukovodstva. Jasno. Što se tiče testiranja zaposlenih, mi smo imali informaciju od strane kriznog štaba, koju je direktor ustanove prosledio rukovodiocima organizacionih jedinica opšte bolnice. A šta on s vama kontaktira preko kriznog štaba? Ne, on prosleđuje, znači, informacije koje dobije od kriznog štaba ili od Ministarstva zdravlja, on to veoma dosledno, da kažem, i revnosno prosleđuje. Dobro, ali ovde na lokalu, bolnici? Što se tiče lokala, znači, ono što mi znamo da je započeto to testiranje, ali niti znamo, znači, kojim testovima, niti znamo ko je sve testiran, niti koja je strategija, da kažem, tog testiranja, ne znamo, znači, gde se sa tim stalo, niti znamo koji su, da kažem, rezultati tog testiranja zbirno.
Ono što ste me pitali za organizaciju rada i zbrinjavanje na Tako je. nivou ustanove, ono što je u ingerenciji sindikata, a to je rad preko odbora za bezbednost i zdravlje na radu. Znači, mi smo pre par dana imali sednicu odbora za bezbednost i zdravlje, na toj sednici je prisustvovao predsjednik odbora, znači dr. Milan Stojanović ortoped, prisustvovala je lice za bezbednost i zdravlje na radu Krstić Nenad i mi kao predstavnici sindikata koji egzistiraju u našoj ustanovi i vi mi smo se zaključili. Tada dogovorili, znači, da sve primedbe koje imamo iz organizacionih jedinica povodom znači zbrinjavanja bolesnika i zaštite radnika, znači tokom aktuelne epidemije, da stavimo na papir u najkraćem mogućem roku, to je 7 do 14 dana, i da uputimo direktoru dopis i nadležnom ministarstvu kako bi te naše primedbe na način organizacije zbrinjavanja još niste neko stavili, uslišio. Još niste dostavili. A šta ima u tim primedbama? U tim primedbama su uglavnom, znači pre svega, činjenice da postoji, da od samog starta nije bilo dovoljno zaštitne opreme, odnosno zaštitnih sredstava. Bilo je to čak i nekih nelogičnosti, na primjer da smo u startu dobijali sredstva za dezinfekciju ruku sa hlornim preparatima, da bi posle, na primjer, mjesec dana stigao dopis iz Batuta u kome stoji da su ta sredstva toksična na bazi, koja se koriste za dezinfekciju ruku na bazi hlora i da treba koristiti druga sredstva. Znači, te flajere su nam, da kažem, podelile osobe zadužene u ustanovi za tu brigu, da kažem, po bezbednosti i zdravlju na radu. Još od tih primedbi? Pa sad u ovom momentu ne mogu da se, mislim, taksativno smo nabrajali, znači, kažem, ima više tih stvari. Najviše su ljudi da kažem, od primedbi navodili tu situaciju da ljudi koji su bili na bolovanju, znači zbog ovog oboljenja ili zbog mera izolacije koje su im bile propisane, nisu primili adekvatnu naknadu i normalno ljudi su zbog svega toga frustrirani. Mislim, to je sad nešto što se tiče radno-pravnog statusa. Mislim, čak tako je bilo je. I primjedbi od strane lekara koji su radili u ustanovama višeg ranga i koji je. Kažu da su kolege njihove, znači, na osnovu radnih lista koje su tamo koncipirane, na osnovu obavljenog posla, znači i svi su oni radili istu količinu, da kažem, posla i na, naravno, i kvaliteta način, da su ljudi iz ustanova višeg ranga dobili možda i za neki 30% veće. A ovi što su bili na bolovanju od COVID-a? A ovi koji su bili na bolovanju od COVID-a, koji su bili na bolovanju zbog mera izolacije. A zarazili se ovde? Mi, gledajte, znači, tu je jako problematična stvar. Znači, tu je jasno definisano od strane ministarstva, precizirano, čak je tokom ove epidemije potpisan aneks od strane našeg sindikata i sindikata Nezavisnost, aneks posebnog kolektivnog ugovora, gde se definiše, da kažem, novi član koji govori da praktično ljudi koji su i dobili ovo oboljenje ili su bili prinuđeni da zbog propisanih mera izolacije odsustvuju sa posla, prime naknadu 100%. Pod uslovom, znači, postoji taj jedan uslov, da su praktično bili u tokom, da se to desilo, odnosno kontakt sa obolelima, praktično na radnom mestu. E sad vidite, to je jako problematično, ne postoji po meni ni jedan veštak u ovom momentu medicinski koji može da to dokaže da je neko praktično širok prostor za delovanje direktora. Apsolutno. Znači, mi svi cirkulišemo u ustanovi, razgovaramo, komuniciramo, sarađujemo, stalno smo bili u kontaktu, mi nosimo zaštitnu opremu, zaštitna sredstva,
ali praktično to je vrlo teško dokazati, znači da je neko, ne znam, na ulici dobio Tako neki je, ili kontakt ili ovdje. oboljenje ili ustanak. To je praktično nemoguća misija. Da. Činjenica je znači da ljudi iz Zavoda za javno zdravlje pokušavaju da putem tih epidemioloških anketa dođu do Da. podataka, ali to apsolutno ne može da se kaže da je 100% sigurno. I na kraju, recite mi, ovo što je stiglo poslednje, prvo usmeni razgovor, a onda pismeni nalog da neko od lekara, sad se tumači da to nije ustavno i tako dalje. Kakva se atmosfera stvorila ovde u bolnici i kod vas u sindikatu? Neka strepnja, iščekivanje? Što se tiče tog, da kažem, mogućeg nametanja neke radne obaveze mimo ustanove u kojoj radimo, mi smo već imali takav jedan dopis, praktično identičan dopis, koji je prosleđen, ja mislim da li kraj marta, početak aprila, sad ne mogu tačno da vam kažem, ali je tada bilo proglašeno vanredno stanje. Tako je. Mi sada nismo u vanrednom stanju, tako da zaista takav akt, odnosno takav dopis koji je uputio krizni štab preko Ministarstva zdravlja, znači direktorima ustanova, treba praktično da ode na ocenu Da. zakonitosti. I ošao sam. Vi ste lekar, zainteresovani za atmosferu, za zdravstveno stanje ovde po odeljenjima, kakvih pacijenata, kakvih bolesnika ima. Interesuje me kakvo je stanje tamo gde je najosetljivije, na pulmologiji, odnosno na grudnom i na infektivnom. Da li ovde ima piroćanaca koji su oboleli? S obzirom da teško dobijamo tu informaciju. Ja isto nemam tu informaciju, znači mi do dana današnjeg nismo imali, opet ni kao zaposleni u ovoj ustanovi, ni jedan sastanak na tu temu. Znači moja želja na primjer bila da se praktično ljudi koji rade u ovoj ustanovi, koji su imali prilike da se bore sa ovom ozbiljnom bolešću u ustanovama višeg ranga, da te ljude neko okupi, to su naši vrsni stručnjaci, Tako je. znači koji su pružali pomoć najtežim I bolesnicima niste ih zvali. i praktično niko do dana današnjeg nas nije okupio da oni nama prenesu, znači njihova stečena znanja i iskustva koja bi bila svima nama dragocena, najdragocenija u ovoj situaciji, znači jer to su informacije, da kažem, iz prve ruke. A ovo što ste me pitali vezano za situaciju, mi apsolutno nemamo kao rukovodioci organizacionih jedinica drugih, znači ja rukovodim službom nefrologije i dijalize, ja nemam nikakvu informaciju o tome šta se dešava praktično na I drugim konačno za odeljenjima. kraj, da li ste kao roditelj, kao otac, kao suprug, sigurni, bezbedni ovde kad dođete na posao, što se tiče onoga što vam je bolnica obezbedila od zaštitnih, i što se tiče od deće i svega ostalog? Da vam kažem, tu postoje znači određeni nivoi zaštite zavisno od Da, toga gde ko radi. gde ko radi, u kojoj službi radi, s kojim bolesnicima dolazi u kontakt. Vezano za moju službu, ja mogu da kažem da smo u samom startu imali da kažem nešto redukovan broj, da kažem, što se tiče količine zaštitne opreme, pre svega mislim na rukavice i na zaštitne maske, da se to kasnije s vremenom popravljala postepeno ta situacija, da smo u nekom kasnijem periodu znači, imali dovoljno te zaštitne opreme, čak smo imali situacije da smo morali da dijaliziramo bolesnike sa povišenom temperaturom bez, da kažem, saznanja o tome da li su eventualno Tako, pozitivni da. na koronavirus. I znači to smo radili, odnosno naše medicinske sestre su imale, da kažem, skafandere, odnosno zaštitne maske i vizire s kojima su pristupali, da kažem, lečenju tih bolesnika, tako da smo eto u tom smislu bili, da kažem, relativno bezbedni. Vi sami znate da je ovo ozbiljno oboljenje, da tu još uvijek ima puno nepoznanica
da će praktično sigurno proći još nekoliko meseci dok medicina zvanično ne postavi kompletnu strategiju lečenja i praćenja Da li ste ove kao bolesti. predsednik, završavam, da li ste kao predsednik velikog sindikata srpskog u toku sa onim detaljima, ima testova, nema testova, ima dovoljno respiratora, nema dovoljno respiratora, ono što se stalno priča da je najvažnije. Mi jesmo u toku jer dobijamo informacije, znači, od strane Republičkog odbora. Predsednik Republičkog odbora je Gospodin Savić, ja sam razgovarao gospodin sa njim, Savić, da? tako, i mi preko predsednika Okružnog odbora našeg Dragoslava praktično dobijamo informacije iz prve ruke o Da li ima situaciji testova? kod. Što se tiče testova, mislim, to ne mogu da vam kažem, mislim, jer to je situacija koja se verovatno menja iz dana u dan, mislim, tako da to apsolutno... I to ne znate dovoljno? Ne, to apsolutno ne. Mislim, takvu vrstu ažurne informacije, mislim, ne dobijamo Ni to. svakodnevno. Ne. Da. Hvala vam za razgovor. Hvala i vama.